Ajde, idemo dalje. Imamo, dakle, najavili smo i već rekli sa Ognjenom da stvarno je drug što se danas uključuje, dogovoreno juče, ali znate šta, situacija je takva da nije ni lako, ni prijatno analizirati ovu utakmicu. Analiziramo sa momkom koji je tada, kada je igrao za reprezentaciju, igrao sa Kamerunom i dao prvi od četiri gola, s tim što je rezultat bio mnogo bolji po nas i situacija mnogo bolja po nas, tako da ajde da... Nije ni sad definitivna, ali nadamo se samo da... Ali je teška. Jeste, jeste. Miloše, dobar dan i dobro nam došao i mnogo ti hvala. Šta možemo? Dobar dan, dobar dan. Kako ćemo danas sa ovom utakmicom i sa svim što smo videli? Kako to tebi izgleda? Pa ja mislim da ovakve lude utakmice da samo mi možemo da odigramo. E, ali ajde da te pitam, stvarno, evo ti si bio na terenu i nekako si učesnik nekih od najlepših stvari, sad kad vraćamo na kraju, ali kako ti gledaš ovu utakmicu? Do 60. minuta, pa mislim i čak cijelo prvo polovreme ne znaš iz koje akcije je mogao da bude go. Toliko šansi, toliko i propuštenih, ali i iskorištenih prilika. Nije bilo loše, stvarno. Samo da se hvališ i da čekaš kraj utakmice, da slaviš to što se desilo i onda kao da sve... Hladan tuš. Kao da sve stane. Šta se desi? Ili kako si ti video? Ajde nam ti sad ovako nekako prepričaj to kako si ti video ovo. Da, pa pre svega ja bih čestitao stvarno momcima na današnjoj utakmici, jer na ovako visokom... Op, da sve jeste to, sve je u redu, da. Evo, malo samo da se odredim. Samo malo kadar da pomerim. Evo ga. Dobro. Može. Na ovako visokom nivou da protiv reprezentacije jedna koja je učesnik na svetskom prvenstvu vodite 3-1, stvarno nije lako. I od samog početka... Videli smo jednu pravu reprezentaciju, jedan vrhunski fudbal, napadački fudbal. I drago mi je što su momci stvarno zaboravili onu utakmicu sa Brazilom, jer se to videlo i da su izašli na teren maksimalno koncentrisani, stvarali šanse, igrali na visokom nivou, bukvalno tih 60-70 minuta i stvarno igračima nema šta da se zameri. Jedino mi je žao kod rezultata stvarno 3-1 i pre toga da smo imali još nekoliko situacija da baš rešimo utakmicu i da privedemo to na kraju. Žao mi je, mislim da su svi razočarani, eto, taj pad koncentracije malo, mislim da je to posledica možda umora malo igrača i okruženja i svega. Žao mi je stvarno, ovo je bila prilika da bude jedna od naših najboljih utakmica na velikim takmičenjima i voditi 3-1, morali smo da privedemo utakmicu pri kraju. Eto, bile su i neke prinudne izmene u odbrani što su možda i uticale da primimo ta dva gola, možda i komunikacija između igrača u tim poslednjih 20 minuta odbranbenih igrača možda nije bila kako treba. Pa nije bila sigurno kako treba. Mislim. Taj nekako drugi gol za Kamerun je bilo kao pokazna vežba kako ne treba, barem u odbrani. Ja sad nisam sigurno. Ja sam od onih što neću da kritikujem puno, ali stvarno baš je nekako na izvolte bila ta prilika za Kamerun. Kao bivši reprezentativac i si nam sada pokazao da treba biti veliki i u pobedi, ali i u porazu. Tako da ovo je bila jedna pokazna vežba i za sve nas, da onoliko koliko smo kao nacija imali velika očekivanja, sad da ne radimo ono što nam je svojstveno, da ne provlačimo ljude kroz blato, hoćeš da kažeš da je njima verovatno jako teško, ali sigurno, rekao si nekoliko puta da ti je žao, svima je žao, celoj naciji je žao i tako, fudbal je jako važna stvar svima nama za nacionalni ponos. Jel ti misliš da mi možemo... Ali sad stvarno te pitam da nekako te rane i junačke da se vidaju i da se ljudi saberu do utakmice sa Švajcarskom. Jer kad kažeš uspeli su da zaborave Brazil, to je nekako bilo i za očekivati. Brazil je bolja reprezentacija i lako može da se zaboravi poraz protiv bolje reprezentacije. Ali ovde na domaku pobede i protiv reprezentacije za koju smo očekivali da ćemo dobiti, je li tu možda dođe do brzog oporavka? Pa mislim da može. To su sve
profesionalci, momci koji verovatno i oni razmišljaju tako da je većina od njih možda ovo i poslednje svetsko prvenstvo, da uđu sa tim kao što su ušli i ovu utakmicu sa Kamerunom, tako da uđu i sa Švajcarskom. Eto, imaju i vremena da se oporave par dana, ali stvarno momci ovih 65 minuta, 70 su odigrali na visokom nivou gde je stvarno, teško. I mislim da sa ovakvom igrom malo više koncentracije i u nekim dijelovima igre i pre svega što me raduje, zaboravili utakmicu sa Brazilom, Brazil vrhunska reprezentacija, ne da ti da igraš to što ti želiš, oni će od 24 utakmice 23 pobediti, sigurno. I drago mi je što smo na ovoj utakmici pokazali taj neki naš inat, tu trskost što mi imamo i postigli tri fantastična gola, tako da samo da se momci oporave i eto, da uđemo sa Švajcarskom isto kao što smo i sa Kamerom. Primili smo prvi gol, ali smo pokazali to što kažem, da možemo da preokrenemo rezultat u svojoj radi. Da, i još nekako da uspemo da zadržimo kontinuitet, da se utakmica ne igra 53 ili 66 minuta, nego prosto da uspemo da odigramo utakmicu do kraja, pa ajde da se nadamo sad u tu matematiku. Da, i samo još jedno pitanje. Da, naravno, i pogotovo što Brazil igra danas sa Švajcarskom, da navijamo za Brazil i da eto, u poslednjoj toj utakmici odlučujemo da idemo kao s fasu. Da. I evo samo još jednom, kada pričamo o tim stvarima koje su bile mimo nas i koje su bile i mimo igrača na kraju krajeva, ta kondicija je, a to si i ti sam rekao, da možda to do tih 70 minuta je bilo punom snagom, a onda je nedostatak snage i energije. Sa druge strane, naš selektor kaže i nemogućnost da svi igrači treniraju i da se pripremaju blagovremeno svo vreme zbog povreda i zbog tih stvari, ali ima konstatacija navijača, pa gde je taj pobednički tim sa dva špica na koji smo navikli i koji nas je doveo na mundijal? Ne, u smislu da su loši, nego nismo imali tu postavku na terenu ova dva meča, zato pitam. Da, ali eto, utakmica sa Brazilom, na primjer, mi smo izašli visoko, da igramo taj napadački futbol, ko što smo igrali, bukvalno Brazil ti ne da dođeš u neke situacije gde misliš da možeš, oni su jedna posebna priča Brazila, ali u ovoj utakmici nismo izašli sa dva špica, ali smo stvarno izašli visoko, odmah pritiskali protivnika, dosta osvajali lopte na njihovoj polovini i to je posledica naših golova. Najviše mi je žao što smo stvarno imali situacije da rešimo, da postignemo još neki pogodak, Mitrović, dve šanse, Kostić, ne mogu sada se setim, to mi je možda najžalije od svega. Tako da, eto, ta možda fizička sprema nas je možda i koštala ova dva pogodka i komunikacija između igrača u poslednjih 20 minuta, ali opet, to je reprezentacija, drugačije okruženje, drugačije sve nego kao što je u Pobovinu. E, Miloše, car si. Stvarno si pokušao da nekako opravdaš mlade kolege i da budeš na visini zadatka, da kažeš, ajte ljudi, nije sve tako crno, postoje stvari u kojima ih razumem, bio sam i sam igrač i nekako... Ono što... Naravno, njima je Aleksandar... Izgleda da je pukla veza...